konferenciju nakon revanša. Kao drugo, čestitam mojim igračima na jednom izuzetnom uspehu. Rekao sam i pre ove utakmice da treba da sačekamo, da odigramo i ovu drugu utakmicu, jednostavno da ono što smo možda negde i sanjali na početku kad smo počeli, a to je da dođemo do finala kupa, što je realnost. U svakom slučaju, stvarno moram da čestitam mojim igračima na jednom stvarno izuzetno istorijskom uspehu i u ovom trenutku stvarno pišemo jednu novu istoriju i stranice, jer ovaj stvarno klub sa ovim vlasnikom i ovim ljudima koji vode zajedno, da ne zaboravim i opštinu koja čini sve da ovaj klub postane Mezimac, što bi se reklo, opštine Čukarice, i povodom toga stvarno još jednom čestitam. Ovo nije samo naš uspeh, ovo je uspeh uopšte cele opštine i nadam se da imamo sasvim dovoljno vremena da odigramo i to finale. Samim tim pričat ćemo i u vezi toga. Nismo došli da bi došli, sad je jedna utakmica, daleko je 20. maja i spremit ćemo se na najbolji mogući način. Ono što bih trebao da kažem, ne bi nešto o utakmici, u kratkim nekim crtama, mislim da je dosta toga bilo negde rešeno. U prvoj utakmici imali smo tu prednost 2-0. Videlo se i danas da moram da pohvalim izuzetno dobru igru mog, ja ne znam više da li mi je kolega, ja ću reći cimer, jer je možda eto samo za vas, to je prvi dečko koga sam ikad upoznao van Aranđelca kad sam otišao, sačekao me u sobi u baru, ako se ne varamo, dok je Žile igrao za Dubočicu, i od tad naše prijateljstvo eto traje. Ja mu želim puno uspeha u trenerskoj karijeri. Jako nam je teško bilo, pogotovo u prvo poluvreme negde gde smo imali taj neki pritisak. Jednostavno, ono što nisam želeo ni u jednom trenutku, to je da ne primimo taj neki bezveze gol. Na kraju krajeva i taj rezultat onog trenutka kada smo dali, mislim da je sve bilo rešeno, s tim da je i Voždovac igrao bez dosta standardnih igrača, tako da na kraju, eto i rezultat, ne znam, možda i previsok, verovatno i zbog isključenja igrača. Sve o svemu, mislim da smo ove dve utakmice pokazali više. Čestitam još jednim mojim igračima i ono što bi želeo da napomenem, to je da ovo stvarno, ovu pobedu, i moji igrači i ja posvećujemo našem mladom članu Nemanji Cvetkoviću, koji je juče imao jednu nezgodnu, jaku povredu, koji se nalazi, i ovim putem ga puno pozdravljamo. Želimo mu puno, brz oporavak i da zna da smo uvek sa njim i da ćemo biti kao klub. I ja u ime mojih igrača, moje lično ime, jednostavno posvećujem ovu pobedu njemu i želimo da što pre da se vrati, i mi ćemo ga čekati da se vrati na fudbalski teren. Toliko o tome. A što se tiče ekipi Voždovca, želim, mislim da imaju snage, ima dosta bodova u igri, dobro su ekipa, to se pokazalo i u prethodnim utakmicama, da jednostavno tako to negde dođe, neki put igrate dobro, ne možete da date gol, neki put i ne igrate kako treba pa date gol. Jednostavno mislim da imaju snage i stvarno iz sveg srca želim Voždovcu da ostvari svoj san, to je ostanak u ligi, da se dogodine ponovo vidimo na superligaškim terenima. Hvala. Pa dobro, prvo da vas pozdravim. Da mom velikom prijatelju Vladi čestitam ulazak u finali, ako Bog da osvoje finale, jer ja mu to od srca želim. Zaslužili su zadnjih godina, prave odlične rezultate i rade jedan dobar posao. Pokazali su i danas da su kvalitetnija ekipa od nas. Ja mogu da budem zadovoljan prvim poluvremenom, to je neki model kako mi treba da igramo. Bez obzira na sve što smo bili malo oslabljeni, nedopustivo je ponašanje pojedinih igrača u drugom poluvremenu, i to samo isključenje, gde ja moram da napomenem da sam opomenu tog istog igrača na poluvremenu skrenuo mu pažnju i dogodi se to što se dogodi, to je nedopustivo. Utakmica kao utakmica, sasvim zaslužena pobjeda Čukaričkog, apsolutno. Nama ostaje jedan period
ispred sebe, da moramo da rešavamo te neke svoje probleme. Neće nam biti lako, ali eto, ako je nešto za utehu, to prvo poluvreme koje smo odigrali na jako dobrom nivou. Imali smo neke prilike u prvom poluvremenu da mogu možda rezultat da bude malo drugačiji, ali to ne umanjuje kvalitet i rezultat koji je Čukarički napravio. To je ovako jedan zaključak, ostaje jedna gorčina, 4-1 ipak mislim da je malo prevelik rezultat i sigurno da će uticati na moju ekipu, ali dobro, idemo već sutra novi dan, očekuje nas jedna utakmica već ponedeljak u Lučanima i mi moramo da se spremimo na najbolji mogući način i ja sam i najavio, u najavi ove utakmice sam rekao da nam je opstanak u ligi pre svega prioritet. Danas nam je bila želja da se pokažemo u što boljem izdanju. Prvo poluvreme je bilo dosta dobro, a o drugom poluvremenu neću ni da pričam. Eto, hvala. Hvala. Izvolite prvo. Ako nema, hvala. Hvala.